Ali, sad će Halloween, što opet ne predstavlja nikakvu razliku za mene i moj život jer ja to ne slavim, ali eto, obuću se, znaš kako ću se obući, za 31. oktobar, ovako ću se obući, znači. Lagano, gumeno odijelo, malo ću pustiti onaj brekove. Yeah, I'm waking up, yeah man. Ovako, sad je 1:15 poslijepodne, petak, nisam na džumu otišao, nisam jeo ništa, tek sam kafu napravio, znači ovo se zove parazitski život, tek šta je koja je meni ideja pala na pamet da ja kad ustanem, to jest ja sam jutros ustao sam, i kad sam ustao ono, nešto sam ja sanjao tripovo i kao, aj ti ustani kao, pali, aj ti ustani upali rekord, ide nešto pričaj, tako boga mi bio. Napravo sebi kafu pahuljice, 1:15, halo, znači ljudi su dosad već jednu smjenu na poslu završili, a ja Roki tek ustao, ali dobro. Mislim, zaslužen odmor, streamao sam nešto puno ovih dana, slabo ispavam. Što se tiče igrice, igram Minecraft, ne obični survival, već igram Prison Minecraft. Sinoć sam se toliko na lolu iznervirao što, ne znam, zadnja 2 dana samo streamam. Do zadnjih 7-8 dana samo streamam, igram LOL, ali mi nešto ne ide nikako, zadnja 2 dana sinoć sam pobdalio. Znači ne mogu support role da igram, a kamoli bilo još drugo. Pa sam poludio, ovi su izaš Discorda, ja sam otvorio MC i rekao do Prisona igrati, jer sam ovo stalno prije cijepo ko manji. Ovu epizodu ćemo nazvat, kako da je nazvam? Imao sam dobar naziv, sam kafu pravio, sad ne mogu da se sjetim, čekaj. Aj nek se zove, ne znam, pričam sam sa svom uglavnom. Vi slušate mene kako ja pričam sam sa svom trenutno, ali ne veze, igram MC na Prisonu i pričam sam sa sobom. Sve što mi je u glavi trenutno izbacujem. Kažu da je to dobro kad tako ustaneš, ali ne znam ko je to rekao, gubljenje max. Uglavnom, što se tiče streamanja, makao sam sve linkove iz opisa, ali opet ću im još čini vrati jer onaj oktobar je. I ima šanse, baš mi se streama, jer mi je to bilo izlakša kad ne izbacim video kao ja nisam mogao izbaciti, znaš ono, ja brate streamo, izvini, da. Fakat, onaj vlog iz Njemačke, ono sam odužio, znači ja sam došao kući oko 1.2. septembra. 1. septembra sam došao kući. Onaj vlog je izašao prije 3 dana. Šalim se, nije prije 3 dana. Danas je 1.10. Znači danas je 1. oktobar. September. No, Simp September je bio. I onda se odmara oktobar i onda se ide no not November. To će biti teško, ali naravno da niko neće od naših likova uspjeti. To jest od raj naših prostora, to je glup Trend House, brat. Stvarno nije jasno ko izmislio. Ali, sad će Halloween, što opet ne predstavlja nikakvu razliku za mene i moj život jer ja to ne slavim, ali eto. Obuću se, znaš kako ću se obući, za 31. oktobar, ovako ću se obući, znači. Lagano, gumeno odijelo, malo ću pustiti onaj brekove. Moram se malo i udebljati, zato jedem. Ko konj, sjede i kurac, jedem ko konj. Napravio pahuljice sebi. Gledam obuć se ko ovaj brat da ako bude iđe neki party, a bit će 100% neki kod nas party, nešto ovo ono. Uganjat ćemo, vala, svake godine sam nešto ganjao nikad ne rane, ove godine idem 100%. U slogu bi trebao sad u subotu, ako se hajruju kakve pare, ako ne hajruju ništa, trebam naći kakav posao, a dok sam radio nisam išao u školu, sad kad idem u školu trebam posao, ne mogu naći posao. Što se tiče Minecrafta igram jebeni Prison, koji sam igrao ovak 2016. 17. Nekako sinoć sam poludio, nisam znao šta da igram, rekao moda chillat, Prison igrat. I onda sam dok sam streamao ovako sat vremena sat i pol sam pričao na Discord nas trojica, brate, nekim temama retardiranim. Ona je tu malo nešto pričao, ali ono ja, brate, se vrija kopao. Gledaj sad koji sam rank, sad sam rank J. A kad dođeš tak dobiješ ovako krampicu jednu i da ti može rank kao beginner, ono, rank A. Ali eto, ostavit ću IP od server, pa ako ima neko premium nek se javi. Vidi, pa mogu se rankapat. Rank up. Yeah. Sad, kad se rankapaš dobiješ ovaj ključ. Sad ima ovdje voter crate, može se glasat, ali ja nemam taj ključ. Mrsko mi ću da glasam. Ovdje ima purple crate, ja nikad ovo nisam dobio, ne znam ni kako se dobija. Ovo je najjači crate, ja mislim, ali nema veze. Mi smo sirotinje, mi ćemo ovaj da lupamo. Evo, dobio sam. Yeah. Koliko je ovo? 9 stackova emerald bloka. I ti sad ovo prodaš. I dobiješ 1.033.000. Znači ništa nisam dobio, ali nema veze. Sad ćemo malo biti sirotinja. Anyone has... Čekaj, ovako ćemo. Andy, do you have an extra pick that is stronger? I need it badly. I am next to you. Aha, ova ima ključeva mjesec dana da ga otvara. Sad pošto sam dobio viška pika koji mi ne treba, ovdje ga ostat nek ga neko pokupi. Ovdje vidiš ovako fisneš. Da ga neko uzme, nekom će valjat. Ja imam ovaj. Ali evo, sad se vrpaš na K i onda kopaš. Bukvalno nema pojente igrica, samo kopaš, prodaješ. Ali eto, ne nerviram se nešto puno. I ovo je dobro za priče, onaj.
dobar background, pravo, mada je ovo real time, ovo trenutno igram dok pričam, ali ne veze. Što se tiče imena videa, nek se zove video razmišljaj na glas. Ne znam šta mi bi jutros upali odmah komp Markodo, brate, snimit nešto, bez to sad. Sad je novi mjesec, tako da sad baš da grindam, da streamam ovo ono, ali ne smijem popust školu i te gluposti, pa ću sad bukvalno probat da svaki dan streamam kad god sam kući, bar sat i pol, to će većinom biti duže. Sad ne znam šta da streamam, ne znam, ne kontam. Streamam se neke interesantne igrice, brate, LoL je iz furu, razumiješ, CSGO je iz furu, mislim nije iz furu, ali ne znam ga, moraš ga znati igrat. Ako že streamaš, mora ti biti igrica koju streamaš interesantna, što mene LoL već polako se nekako fade outa. Nerviram se jer sam ušao u Gold, brate, i onda mislio sam da su u Silveru jaki igrači, ali kad sam ušao u Gold sjebao sam se. I evo sad ovdje kopam, brate, ližim lizalice, planiram da jedem povrće. Uglavnom, trenutno mi traje škola, danas sam online, petak je, bukvalno imamo neki sistem su napravili u školu, ako nas je više od 20 mora treba biti odsutno. Petak je danas pitaju sve predmeta, a ja sam odsutan. I malo prije sam ustao, fullo sam, evo vidiš, Samsung samo zvoni Samsung. Odsutan sam danas, trebao sam pola 11 biti na časom, a ja nisam, prespavao sam kasno zaspao, hajde ne veze, opravdat ćem. Konto sam i TikTok da listam, ali bilo mrsko, šta će TikTok lista, to se radi. A svi imaju TikTok na telefonima, tako da ja prvi sam skinuo TikTok da bi smijavao idiote i evo sad sam se navukao, šalju mi TikTokove, brate, po cijelu noć TikTok listam. Ako ste došli do ovog dijela, napišite u komentarima bravo kretinu, ja sad ne znam šta da radim od sebe. Odo ovo editovati pa ću onda palit stream, eto ako neko pregla neku uletine stream, ali tro.live/Šćere3. Imam još malo nešto kontenta ovamo, isto Minecraft smo igrali neku noć i to čisto da izeditujem pa ću izbacit I eto pišite neke interesantne igrice za streamanje i to. Ja većinom streamam late night, ali danas ću cijeli dan vjerojatno streamat pa eto. Ako bude ko ima viška vremena petkom nek bane na stream. Ništa onda eto, ovo je bila jedna od mnogih epizoda razmišlja na glas, bit će ih još vjerovatno. A vi ako ste uživali bacite like pa eto, šta uradi ja? Ako ste uživali, bacite like, pa eto, čućemo se. Hvala što ste gledali. Ćao!